Po rečima Danijele Vasiljević, port parolke Zdravstvenog centra Užice, sistem funkcioniše što se tiče zbrinjavanja pacijenata, ali pada po pitanju medicinskog osoblja. Iako su bolnice Zdravstvenog centra Užice iz dan u dan sve punije COVID pacijentima, ova ustanova ne kuburi ni sa manjkom kreveta ni drugog neophodnog, ali problem su preumorni zdravstveni radnici. Lekari, sestre i ostalo osoblje daju sve od sebe, bukvalno poslednje tome snage da drže ovoj bici. Danas Zdravstveni centar Užice ima 268 radnika, više nego na početku pandemije. Korona je protutnjala što se tiče obolevanja u kolektivu, imamo manje pacijenata nego letos i u periodu novembar-decembar, ali situacija je sve teže jer iznureno osoblje gubi snagu i strpljenje. Ako ovaj narod ima imalo srca, neka nosi maske, poštuje mere i vakciniše se. Medicinarima ne trebaju aplauzi, treba im odgovornost sugrađana, rekla je Vasiljević. Dnevna potreba za kiseonikom, pojašnjava ona, 30 puta je veća nego pre epidemije.